dečija igra. Da se nisi mrdnuo. Šta je to? Pauk? Ne, nego zmaj. Negde ovde okolo, vidi. Tragovi zmaja. Majko draga, ali Anču i Gvizdo nisu tu onda kad su nam zaista potrebni. Dragonus svinjorepikus, znala sam. Zazo, kada ćeš da prestaneš da umišljaš da svuda vidiš zmajeve? Znaš da je to štetno po moje zdravlje. Ha, ni ne pokušavaj da mi umakneš, gnusovna zveri. Nikada nećeš pobeći najvećem lovcu na zmajeve. O, u čemu sam pogrešila? Zašto sve moje ćerke sanjaju da postanu lovci na zmajeve? Gde se kriješ, bedni zmajski otpadu? Gospođo, ovo jelo je apsolutno fantastično. Butorov but na roštilju s močvarnim povrćem. Stvarno bih voleo da i moji rudari mogu da uživaju u ovakvom izvrsnom umeću kuvanja. Da li radite dostavu? Pa ne znam da li imam vremena za to, je li daleko? Nije, iza ugla vam je na ostrvu koje zovu ostrvo 3 sirene. Biće srećni što će da jedu pravu hranu, naročito ako im je posluži tako lepa žena. Ne bih da zvučim indiskretno, ali koliko tačno imate kila? Postoje 2 pitanja koja nikada ne treba postavljati ženi. Jedno je koliko imate kila, a drugo je nadam se da ne zamerate što sam već oženjen. Izvinjavam se, imam mnogo posla, a pored toga ne radim dostavu. Mora da se ovde sakrio. Ostrvo 3 sirene je prokleto. Pohodi ga strašan zmaj. Niko se odande nije živ vratio. Ma ne, to su babske priče. Vidi, ja sam živ dokaz, vratio sam se. Hajde, uzmi malo mog soka od kokosa, ja častim. Mama, konačno sam shvatila šta ću da budem kad porastem. Oho, kao tvoja sestra Zorja, ni ne pomišljaj na to, molim te. Ne, hoću da budem gostioničarka. Šta? I počet ću odmah od najnižeg ranga. Ako nemaš ništa protiv, radit ću dostavu hrane onim rudarima. Ti si suviše mala da bi išla tako daleko sama. Nije fair. Nije ti po volji ništa od onog što bi ja htjela da radim. I inače, nešto ti tamo iza leđa gori. Prokletstvo, moji fileti od zmajetine. Oj. Dobro, možeš da ideš, ali vodi računa. Isporučiš hranu, promrmljaš zdravo i odmah se vraćaš kući, jasno? Jasno, mama. Možeš da veruješ, Leopolde? Konačno ću moći da dokažem koliko sam dobar lovac na zmajeve. Da, znam, prvo dostava. Hej, ima li koga? Isporuka, but od butora sa močvarnim povrćkama za vas. Dobro, ima 2 objašnjenja za ovo. Ili su na odmoru, ili su ih sve pojeli za ručak. U tom slučaju mislim da predstavljam čačkalicu sa zalogajčićem za zmaja. Leopolde, molim te, moje oružje. Dobra se
Ako nećeš da budeš otpušten, moraš da se ponašaš malo profesionalnije. Ako je pojeo sve rudare, onda mora da je težak preko tone. Mislim da ću pokušati da ga sredim dok preživa. Smiri se, Leopolde, mislim da stiže. Leopolde! Vraći se ovamo, kukavice jedna! Mora da je ogroman. Trebalo je da ponesem veći luk. Moram da priznam da ništa ne može da se poredi s dolaskom kući posle dugog putovanja. Kući? Ovo ćeš zvati kuća kad počneš da plaćaš stanarinu. Hej, smiri se, Ženelin. Zmaj je bio tvrdorak, ali je naišao na još tvrđi. I tuplji, nema sumnje. Da li stvarno misliš da je taj grumen od zlata? Bradatih mi prevaranata, namagarčili su nas kao krdomorževa. Da li sam u pravu ako pretpostavim da danas nije taj dan kada ćemo račune svesti na nulu? Evo, pogledaj dobro. Ovako izgleda pravi grumen zlata. Gde si to našla? Dao mi jedan rudar koji je naručio hranu za poneti. Time mi je platio. Znam da je teško poverovati, ali zaista postoje ljudi koji plaćaju ono što mi duguju. Majka, Habar je bila u pravu. Trebalo je da postanem kuvar. A gde je, molim te, taj tvoj rudar našao ovakvo grumenje? Na ostrvu Tri Sirene. Rekla si ostrvo Tri Sirene? Da, zašto? Ljudi kažu da je preplavljeno zmajevima. Ali, to je užasno. Zaza je otišla tamo sama da isporuči hranu. Otkad to Zaza radi dostavu hrane? Da, rekla je da želi da postane gostioničarka kao ja, pa je... A ti si joj poverovala. Vidim ja da mi nismo jedine naivčine ovde. Šta se tebe tiče, pametnjakoviću? Začepi gubicu i dovedi mi ćerku kući živu i zdravu, inače... To je neverovatno. Čitaš mi misli. Upravo sam to hteo da predložim. Sad ću da napravim standardni ugovor bez komplikacija. Naknade za usluge spasavanja za jednu ćerku. Da vidimo, kako ti zvuči da nam prepišeš 50% svoje gostionice? A kako ti zvuči da dobiješ 100% moje pesnice u lice? Za dlaku mi je falilo da napravim dogovor. Znam da sam mogao da dobijem i više. Ali čuj, kad si ovakav mekušac kao ja, ne umeš da kažeš ne zabrinutoj majici. Usput, Lijanđu, koliko si mešt s pijukom i lopatom, to ti dođe od prilike kao štrikanje, zar ne? Znaš šta, Leopolde? Ovdje zaista nema čega da se plašimo. Ovo je samo jedna jeziva, mračna šuma. Ne brini, momčino, siguran si kad si sa mnom, samo se ušuškaj tu kod mene. E vidiš, ovo je zovem avanturom. Nije svako stvoren za to, moraš da imaš živce od čelika. Privuci mi se još bliže, Leopolde, bit će ti manje strašno. A i meni. Šta sad ti opet gunđaš? Nije valjda da si okretao pedale više od 5 sati. Znao sam da smo pogrešili. Trebalo je da skrenemo levo na raskrsnici kod Praznoglavice.
Ma nemoj, desno, dlakava lopto. A kuda ti je, molim te mi reci, nestalo ostrvo Tri sirene onda? Trebalo je da idemo levo, kažem ti. Ej, zašto tražite ostrvo Tri sirene? Tražimo jednu devojčicu i prase koji su krenuli na to ostrvo. Pa ako se ne žurite, ostrvo bi trebalo da se vrati za par dana. Vidite onu crnu tačku tamo? To je to. S vremena na vreme ostrvo ode u šetnju. Niko ne zna zašto, ali uvek se vrati. Samo treba biti strpljiv. Požurimo, Gvizdo. Saza mora da je već u opasnosti. A šta kažete na to da povezete i mene? Dobro, Hektore, shvatio sam suštinu. Čuj, dobri čoveče, da ne znaš kojim slučajem da okrećeš pedale? Izgleda da se rudarski posao skroz vodi na radaru kuharnog jeništa. Ono ostrvo me podsjeća na nešto. Video sam jednu čistinu. Tamo ćemo da se prizemljimo. Okreći pedale! Ne u šumu, spustite me bilo gde, samo ne u šumu! Ču, pomagaj, ovaj tip je popenavio! Tamo je polen, alergija u nosu. Čim dođem blizu cveća, nadujem se kao balon. Nešto mi izlazi na nos, a nije polen. Izbaci ga, Lijanču! Još 3 obroka i zmaj neće više biti gladan. A to mi ostavlja dovoljno vremena da na miru iskopam jednu lepu hrpicu grumenja. Hej, ako vidite dole nešto svetlucavo, javite mi, važi. Staćemo da se malo odmorimo. Gvizdo, ovde smo u potrazi za Zazom, a ne za zlatom. Važi, veliki, važi. Ovo drveće je baš čudnog oblika. Oblika drveta, hoćeš da kažeš? Izgleda kao da ima ruke. Ruke? Kako to misliš, ruke? Lijanču, nadam se da ne tražim previše ako te zamolim da mi objasniš šta nam se upravo dogodilo. To nije ostrvo, Gvizdo, to je zmaj. Ovo ostrvo. Zmaj. Znaš šta je dobro kod tebe, Lijanču? Rođeni si komedijaš. Povlačim reč. Uopšte nisi smešan, čak ni malo. To je crevikus, čuo sam za njih ranije, ali nikada ni jednog nisam video. Baš čudno, teško je ne primetiti ih. Imam osjećaj da mu nismo daleko od čeljusti. Čeljusti? Da, ne bi trebalo da se zadržavamo ovde, Gvizdo. Kako ti kažeš, veliki? Ako je ovo noćna mora, nadam se da ću uskoro da se probudim. Leopolde! Drži se, momčino! Posle ćeš mi se zahvaliti, ako se ikad izbavim odavde. Moramo da pokušamo da mu umaknemo dalje od čeljusti. Dobro, a gde su mu čeljusti, reci mi, molim te? E pa to ne znam. Znao sam da ćeš to da mi kažeš. Što se zmaja tiče, apetit mu je neutaživ. Verovatno koristi zlato kao mamac da privuče rudare da bi ih pojeo. Onaj Tupson od rudara je to sve vreme znao, a ostavio nas jednog guše u procepu i to bez merdevina. A ako mi samo jednom bude pao šak... Majko moja mila, gotov sam!
Hvala ti, veliki. Da nije bilo tebe, završio bih u želucu ove zveri, koja, uzgred budi rečeno, zvuči kao svinja. Zvuči kao svinja? Leopolde! Zazo! Nije trebalo da odlazim iz gostionice. Zazo! Šta vi radite ovde, drugari? Isto to pitanje i ja pitam samog sebe. Šta mi radimo ovde? Došli smo da tražimo tebe, Zazo. O, Lijanču, toliko sam srećna što te vidim. Daleko od toga da želim da umanjim ovu srdačnu atmosferu, ali imam dosta jasan utisak da Zmaj ima s nama nezavršena posla. To je Zmaj? Tako je, Zmaj! Ovo celo ostrvo je Zmaj. Mislim, dosta je očigledno, zar ne? Previše je lako da ne shvatiš to odmah. Pećina! Brzo gore! Brzo! Za mnom svi! Penjite se, čuvam vas! Ne bih da vam kvarim zabavu, ali ako ovo ostrvo zaista nije ostrvo, šta vam onda garantuje da je ova pećina stvarno pećina, jeli? U pravu si, Gvizdo. Nadao sam se iskreno da makar ovaj put nisam u pravu. Nalazimo se u jednoj od Zmajevih nozdrava. Jo, Lijanču! Zmajeve čeljusti. Ako je gladan, možemo da mu bacimo Leopolda. On je ovde najpogodniji u pogledu ukusa, mislim. Ej, šta to pričaš? Ostavi ga! Ej, šalio sam se, Zazo. Pored toga, želim da znaš, osjećaj za humor u napetim situacijama je znak unutrašnje snage, mala moja damo. Ako već hoćeš da nahraniš Zmaja, nahrani ga kamenjem. To će makar pomoći Lijanču. Zaboravljaš, Zazo, da ja nisam neka junačina. Nemoj mi reći da je to bila neka slinica. Možda imam rešenje. Ugušit ćemo Zmaja. Ako mu začepimo nos, neće biti u stanju da diše. Dobra ideja, Zazo. Pomozite mi! Nadajmo se da ima samo jednu nozdrvu. Ne bi trebalo da se ovde zadržavamo! Uspelo je! Uspelo je! Da, uspelo je, da. Moramo da nađemo gde nam je St. George, Gvizdo. Da, samo napred. I donesi mi kolice u povratku, važi? Ne, donesi 10 kolica. Sad kad je Zmaj gotov, Gvizdo ostrvo će da nastavi da pluta. Ako mislimo da se vratimo kući, moramo da krenemo odmah.
Vidite šta ste mi napravili od ostrva lovačke ništarije. Uništili ste mi ostrvo, platit ćete mi za sve! Kad zmaj okonča, rodi se ostrvo. Misliš svako ostrvo je nekada bilo zmaj? Idemo kod Žanelina piće. Nevaljalci i nevaljalice, piće za sve na moj račun. Gvizdo časti. Zazo! Mama, nemoj da se ljutiš, ali sad shvatam da nisam stvorena za taj posao. Makar je ova avantura poslužila svrsi. Žanelin, čekaj samo da vidiš šta sam ti doneo. Mislim ozbiljno. Da li možeš da me zamisliš kao gostioničarku? Prašina? Oga Vizdo, nije trebalo. Znaš da već imam više prašine, ali ako insistiraš. O, šumećih mi grumenova, moje zlato. Šta se desilo s mojim zlatom? Zlato je otišlo sa zmajem, Gvizdo, pretvorilo se u prašinu kao i ostatak ostrva. Ne, molim vas, nemojte da pijete. To je bila šala. Ne plaćam vam ja ništa. Ej, niks, nula. Ej, pa ne pipajte te čaše. Ne, nikako. Dosta je bilo, prekinite. Nema više. Dosta!